Osnovno su zbornici, to je korpuska dela, priručnici, udžbenici iz oblasti teorijske lingvistike, opšte lingvistike, psiholingvistike, kognitivne lingvistike, konceptologije, oko toga, leksikologije i posebno teorije komunikativnog ponašanja i skoro 1000 članaka na razne lingvističke teme širom sveta. I pošto je bio na raznim univerzitetima i u naučnim centrima u Danskoj, Nemačkoj, Austriji i drugde, danas je, dozvolite, danas smo srećni što je i naš gost, što se odazvao našoj molbi da danas bude sa nama i da održi predavanje na temu iz njegove oblasti koja ga poslednjih godina posebno okupira, a to je poučavanje komunikativnog ponašanja. Da ja više ne dužim, nego dam reč našem gostu, profesor Stenjen. Izvolite, pogledajte. Спасибо большое, уважаемый профессор Кутер, дорогие